Zelenih mine, dobrodošli u novi video. Danas sam za vas pripremila novitete iz Avona, znači ovo je nešto što će tek biti u katalogu, u sljedećem katalogu. Neke stvari, jedna stvar znači, za koju sam ono apsolutno potpuno oduševljena i to dočekam da vam pokažem. Ali pre toga hoću da vam kažem bitnu informaciju, a to je da ću dole ispod ovog videa da stavim znači, podatke moje Avon dame. Zašto? Zato što čim sam krenula sada s ovim Avon videima, dosta vas me pitalo odmah da li ja radim Avon, koj koga, kako, šta, neke informacije. Znači, sve vam je dole ispod ovog videa, tu pročitajte i tu vam stoje podaci od ove Avon dame sa kojom ja sarađujem. Ona se zove Aleksandra i ona je šesti lider u Srbiji i Crnoj Gori. Znači, ona je ono ludilo top vrh. Tako da stvarno radi to profesionalno i stvarno je neko na koga možete da se oslonite i stvarno se brine o svojim Avon damama, ali zaista ja sa njom radim već godinama i ono apsolutno nemam nikakve ništa loše i kada kažem o njoj samo čak naprotiv, znači sve pozitivno. I to je nešto što ja onako, znači moja reč, nešto što ja mogu od srca da vam preporučim, a to je znači Aleksandra za sve one koji žele, one u Novom Sadu, dole su njeni svi podaci i obavezno, ako vas interesuje, možete preko nje da kupujete Avon. E sad ovako, prva stvar koju moram da vam pokažem je nešto što, znači vi znate da sam ja imala prošle godine i one tamo pretprošle imala sam moj tag gdje sam trošila, znači sve parfeme iz Avona i još sve parfeme koje sam imala, najviše ih je bilo iz Avona jer ja obožavam znači parfeme iz Avona. I sada trenutno ne znam ni da li uopšte imam neki parfem, mislim da sam čak sve potrošila, da nemam nikakve parfeme. I onda sam onako nekako, nemam pojma, rekao sad je vrijeme da, pošto sam one potrošila, probam da testiram neke nove. I u Avonu se pojavio jedan parfem koji, znači, samo ovako kad sam otvorila ovu kutiju, znači nisam ga ni još ništa trsla, ništa, nisam špricala ništa. Toliko je, ja nemam reći koliko je ovo lijep parfem, znači ja sam oduševljena. To je Incandescence, ali glow varijant. To je ovaj plavi. Ko me gleda od ranije zna da Incandescence, cijela ta linija je nešto što je meni onako i onaj Lumiere, nešto što mi je, u stvari mislim čak taj Lumiere da mi je on naj od cijele te, od svih tih Incandescence. Posle toga se pojavio onaj crveni, njega nisam još probala, ali ovaj sada koji sam, znači ovo je fenomen. Ovaj parfem je, meni jako me podsjeća na onaj Sensuel, onaj Rozi, zato što je onaj nekako, onako, isto je tako ženstven, ali onaj nekako više, ne znam, nekako je slabiji, nekako je nežniji. Ovo je mnogo zbiljniji, mnogo onako jači, ima u sebi neki vetiver, magnolija i bergamont, da. I onako je baš onako nekako rast, ne znam, mnogo jači, ali opet je zadržao tu neku ženstvenu notu. Ova kutija je ovako skroz ljubičasta i naravno će se meni dopasti, jel? A boč, znači bukvalno je ovako samo da otvoriš, ono leti miris. Ja ne mogu da vam objasnim koliko ovo lijepo miriše. Ovo je, znači moja apsolutna preporuka, bočica. Bočica je brutalno dobra. Znači ne znam uopšte šta da vam kažem koliko je ova bočica lijepa. Ovo staklo ovdje je skroz onako kao neka ljubičasta boja, a ovo je kao onako duohrom fazon, znači ima u sebi plava, ali onako je skroz po ivicama je ljubičasta, ne znam koliko to može kamera da vam prikaže, ali je predivno, onako skroz se presijava i ne znam, fenomenalna je. Bočica mi se jako dopada, mislim ja volim naravno što je ljubičasta, ali sviđa mi se taj kao neki duohrom, kao ono ulje onako na asfaltu, na taj fazon ima to ljubičasto, ali ne znam, nešto ovdje mi se čini kao da kamera to ne može baš da zabeleži, predivanje. I ovaj klasična ova, pomirišite, fenomenalan je, baš se osjeti ta magnolija. Klasična je ona njihova, znači bočica kao i one ranije, samo što je sad fazon je ovdje se tiska, ne moraš ono da otvaraš onu kriglu kao prije. Tako da to je prva stvar koju imam da pokažem, a to je znači Incandescence Glow, predobar je moja apsolutna preporuka. Zatim što se tiče noviteta, imam da vam pokažem dva laka, znači oba su Color Trend kolekcija, ovo je kao Limited Edition Denim.
Ono što je bitno da znate za ove lakove jeste da, ja sam vam snimila malo kao neki test, čisto da vidite kako izgledaju te boje, dok vam ovo sad pokazujem. Ono što je bitno jeste da znate da su oba ova laka, ona onako strukturalni, znači imaju onu strukturu po sebi, imaju onako ono grebuckavo, tako da nisu, iako ovako možda kad gledaš u bočici izgledaju kao da su sedefasti i ovaj čak izgleda kao da ima šljokice, ali ne. Oni imaju možda nekog tog mini sedefa, ali od gore, znači kada se osuše, oni se pomalo onako matiraju i bude to onako kao taj neki strukturalni fazon, onako ono grebuckavo, tako da žene, ako ne volite to, da znate šta vas čeka ili ko voli. Dakle, mislim, meni u suštini nije bitno, zato što ja, kako hoćete mi se sjaji, ja pređem sa top coatom, ali ove dve nijanse su mi bile onako... I moram vam priznati da probao sam da ih mažem, zacrno i okej, ali kad ih namažeš, recimo, svaki prst, drugi, znači menjaš jedan ovaj tam, tako se dobije neki dobar efekt, nemam pojma, jako slatko izgleda. Tako da, eto, to je to što se tiče ovih, oni imaju 8 ml, znači vrlo, vrlo su mali, ali slatko je tako što je limited edition i ove kutije su skroz cute sa ovim kao denim fazonom. Tako da, to je to što se tiče lakova. Sljedeća stvar koju da vam pokažem jeste, znači, Ideal Flawless, ovo je Cream Blush and Highlighter Duo. Dolazi u ovoj ovako kutiji i to je onako kao onaj sa jedne i sa druge strane imaš da otvoriš, evo kako. Izgleda ovako. Evo kako izgleda kad otvoriš, znači sa jedne strane je rumenilo, a sa druge strane je highlighter. Evo ovako kako izgleda, znači ovo je ovdje highlighter, ovo je rumenilo, znači swatch, a ovo unutra sam pomešala oba. Čisto da vidite da možete, znači kada se pomeša ovako, onda bude onako kao neka svetlo, kajsijasta boja, nemam pojma, onako baš je, nemam pojma, letnje, skroz je onako refreshing. Tako da to je to što se tiče ovog stika. I posljednja stvar, znači posljednji novitet koji vam pokažem jeste ovaj CC kompaktni puder. Ovo je, znači zove se Avon Ideal Flawless CC Powder SPF 30. Pored toga što ima SPF 30 i što je stvarno ako jedna pozitivna stvar, jeste da ovo čudo stvarno pokriva. Znači imaš žešći kavrić, klasično ono avonovo pakovanje i kad otvoriš, znači imaš ovaj mali najlon i tu je znači puder. Ovo je teško da mogu da vam pokažem kako izgleda, ali evo, ja sam uzela malo tamniju varijantu, ali to sam uradila namjerno. Definitivno imaš stvarno žešći kavrić, kerovi ovdje mi vuku zavisu. Ajde mesto, šta radite? Stvarno je dobar kavić i stvarno je odlična pokrivenost. Evo ga, izgleda ovako. I to je to, mislim da ide u tri nijanse, tako da možete uzeti. Ova moja je medium. Ja sam uzela medium zato što znam da ću sad ići na more i to. I da ću ono pocrniti. Mada, ja ni ne smem da koristim ove stvari zato što ja od tih avonovih proizvoda za lice ja uvijek dobijem, znači neku alergiju. Ali... jednostavno, kad ne mogu da odolim, onda ne mogu da odolim. I morala sam da probam, to što mi je interesovalo kakva je ta CC formula, ta nova, to mi je ultra interesovalo. Tako da, to je to, dragi moji. Nadam se da vam se dopade ovako ovi neki videi, noviteti iz Avona, gdje vam pokazujem neke stvari koje će tek doći i biti u sljedećem katalogu. Ako vam se dopada ovako nešto, znači lajkujte ovaj video da znamo, ostavite mi dole neki lijep komentar. Definitivno... moja preporuka, znači bukvalno cijela soba sve miriše ultra jak i pozitivan, baš sam ono, ne znam, potpuno sam oduševljena. To je to, još jednom, znači želim da se od srca zahvalim mojoj Aleksandri, hvala ti puno na ovim divnim stvarčicama i definitivno devojke, eto koga zanima Avon i ko želi ove proizvode, kontaktirajte Aleksandru, stvarno je devojka kralj i legenda, dole su njeni podaci, znači ispod ovog videa otvorite i sve vam piše. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu, ćao!